Vuče, imam za tebe pitalicu ili ili, koja se zove. Dajemo ti neke repere, izvođače, pa ti ćeš ti da kažeš ko je tebi najbliži. Može. Ovi su moji to nazvali autotjunaši, ali ja ću reći reperi. Da vidimo. Nudim ti, moraš se odlučiš za jednog. Može. E. Jala, Đala ili Buba? Mada da idu zajedno, ali imaju i po solo pesmu. Pa da vidimo. E, jako težak izbor. Baš jako težak izbor. Ne znam. Ajde, ne, ovo je baš teško pitanje. Bukvalno ste mi glavobolju dali ovim pitanjem. I jedan i drugi su nenormalno talentovani momci. I onda je bukvalno eci, peci, pec na ovo mogu da odgovore. To je to. Neka bude, ajde, neka bude Đala. Dobro. Đala ostaje. Đala ili... Sobi? Pa ja Sobi više doživljavam kao producenta nego kao izvođača. On je, Sobi je, ako ne i najbolji producent na Balkanu trenutno i od starih i od mlađih, tako da kad je izvođač u pitanju Đala, kad je producent u pitanju Sobi. Dobro, onda ostaje Đala, okej, pošto sam tako postavio pitanje. Relja ili Đala? Moja simpatija je Relja. Šalim se. Đala, nek bude i Đala dalje. Što, ne bi da mešaš ljubav i posao? Pa ja šta, da ne budem pristrasan. Dobro, okej. Znači, Đala u redu je. Đala ili korona i rimske, evo ti dvojka. Oni nisu simpatiji. Đala, Đala. Đala. Ja šta. Dobro, je li imamo još nekog? Ili je to to? Đala ili Rasta? Uf. Uf. Šta bi rekao? Rasta. Rasta, jemo se mi. Rasta, Rasta, zašto? Raznolik mi je dosta. On mi je nekako... Cela slika umetnika, on zna da radi... Mislim, zna da radi komercijalnu muziku, ali dosta radi na svojim emocijama. Kad je njegova muzika u pitanju, čuju se njegove emocije. Ja sam čuo da me on baš ne voli, ali generalno Rasta. Rasta mi je onako i komercijalista, ali pored toga i veliki umetnik. Dobro, da li je to to? Imamo li još nekog Rastija ponudimo ili bi to bilo to? To je to. To je to, bravo. Pa lepo s tvoje strane, lepo si rekao, iako te možda on čak ne voli. Da. Moram biti objektivan, jer stvarno je neverovatan umetnik. Stvarno je neverovatan umetnik. Šalu na stranu, generalno neverovatan umetnik i komercijalista i dosta emotivan u svojim pesmama i to je ono što se meni sviđa kod njega.